nazad da bi ga održao. Ovamo i taman rekao će pa njemu, da bi mi da, i ja ga malo počistio ga nazad, i on to prusto i ovako. Ja sam ga pogodio dobro. Ovdje si ga pogodio, niz, če Znate sam ga pogodio. Poznavamski vrno gore. Gledaj kako uzbroji, na zadnji. Zadnji ovo. Lele tam su. Pa ja gledam ovo. Tako li znamo što gleda. Da je on mu još jedan da. Kari drži. Sedi. Ne. Još jedan. Ne. Sedni kod vrti sad. Nemoj, loša ti guma svinjo. Drži, zaustavi ga. Loša ti guma ne da greme. Ja ga pogodi. Ja ga pogodi neki put. Ovo je dole. Ovo je na dole si ga pogodio.